Pozdrav svima, u ovom videu radimo osnovne operacije sa iskazima. Treba da proverimo da li je ovo uvek tačno ili ne. Ovog puta nećemo praviti tablicu, nego ćemo koristiti neke logičke ekvivalencije. Dakle, ovde imamo negacija Q i u zagradi P sledi Q. Sledi negacija P. Prvo koristimo dakle ovu ovde ekvivalenciju. Dakle, kad P sledi Q, onda je to negacija P ili Q. Dakle, prepisat ću ovo negacija Q i ovde sada imamo dakle negacija P ili Q. Zatvorimo zagrade, sledi negacija P. Sledeći korak, dakle ovde imamo negacija Q i u zagradu negacija P ili Q, što će u stvari biti, stavit ćemo ovako duplu zagradu, dakle prvo imamo negacija Q i negacija P, pa će biti ili, dakle, bukvalno ovo s ovim, ovo s ovim, i ovdje imamo negacija Q i Q. Zatvorimo zagradu, sledi negacija P. I šta je ono što smo dobili? Dakle, kada imate negacija Q i Q, dakle, kao u ovom slučaju ovde, dakle, to je uvek netačno. Tako da ćemo ovde staviti da je ovo netačno. Dakle, imamo negacija Q i negacija P ili netačno. Zatvorimo zagradu, sledi negacija P. Kada imamo nešto pa ili uvek netačno, dakle, to je jednako u stvari ovom prvom. Što znači da ovo ili netačno više nećemo zapisivati, nego samo negacija Q i negacija P u zagradi, dakle sledi negacija P. I sad ćemo opet koristiti dakle ovu prvu. Dakle, imamo negacija, pa u zagradi ćemo ovo prepisati, dakle samo negiramo se ovo prvo. I sad imamo ili negacija P. Dakle, ponovo smo koristili ovo prvo pravilo. I sad ovo je dalje jednako. Kad imamo negaciju, pa ovo, dakle koristit ćemo ovo pravilo ovde. Dakle, imat ćemo negaciju, negaciju Q. Moramo ovako u okviru zagrade. Pa sad, znači, više nije i, nego je ili, pa imamo negaciju, negaciju P. Ili negacija P. I ovo je dalje jednako. Dakle, kad imamo duplu negaciju, dakle, to je ovo ovde, dakle, bude samo Q. Ili, i ovde imamo samo P. Ili negacija P. Kada imate ovako, P ili negacija P, onda to mora da bude tačno. Jer kada imate tačno ili netačno, dakle to bude tačno i obrnuto netačno ili tačno, to je uvek tačno. Tako da će ovo biti ovde tačno. Pa sada imamo Q ili tačno, a malo pre smo stvar imali slično, sad imamo ovo, kada imamo nešto ili tačno, pa bilo ovo, bilo Q tačno ili netačno, dakle uvek će biti tačno. I ovdje smo dokazali da je tautologija. Dakle, kada imamo ili, uvek je netačno ili tačno tačno, a isto tako je tačno ili tačno tačno, tako da će u svakom slučaju biti tačno. I evo, dokazali smo da je tautologija bez da pravimo one tablice. To je sve za ovaj video. Pozdrav!